Ponedeljak 29. novembar. Kakav datum. Negde oko pola dva kiša. Pada celog dana i ja pretpostavljam da neću ovde naći nikoga od radnika. Naravno i oni imaju dušu. Loši su vremenski uslovi. Danas je održan sastanak u gradskoj upravi. Zakazao ga gradonačelnik Vladan Vasić. Bili su ljudi iz Beograda, Putevi Srbije, i bio je naravno Dušan Mijuk iz koridora. Dogovoreno je ono što su meštani, stanovnici ovog naselja koje vidite ispred mene, tražili danima. Evo, pogledajte ovaj put, ovaj kolovoz je širok preko 6 metara. Onaj tamo u naselju Prčevac je 5,20. Za vas koji ne znate, ljudi se već nekoliko dana pa bune, negoduju, traže da se pomere i Višnjaci. U nekoliko navrata sam slao poruke Dušanu Mijuku. On je prvi čovjek za ovaj kraj kada je koridor u pitanju. I da vam kažem, ako je neko da prineo da se ova skloni i pomeri možda za pola metra, to je uradio samo i isključivo Dušan Mijuk, koji je razumeo problem, tražio rešenje, poslao onaj dopis, ono objašnjenje šta je moguće, šta je nemoguće, i ovde će se, ako se već nije pomeralo na nekoj strani, čini mi se ovde jeste, dok nije fugovano, da će se kolovoz pomeriti onako kako su ljudi tražili. Ne vidim nikoga od ljudi koji ovde žive da bih pitao, ali evo da znate, ovo je post festum svega što je bilo. Eto, takva je situacija. Šta će se uraditi, vidjet ćemo. Oni su gore negde asfaltirali.